Jao, alarm. Zašto sam sebi obećala da ću početi ustajati ranije? Nema veze. Mogu krenuti i od sutra. Samo ugasi i nastavi da spavaš, Amina. Šta doručkovati? Ove masline i nisu baš toliko ukusne. Kad već nisam ispoštovala buđenje, preskačem i zdrav doručak. Mogu sebi priuštiti malo opušteniji dan. Danas na meniju čokolada i kola. Moje omiljeno. Stižem taman na vrijeme, ući ću bez karte, nema revizora sigurno. I onako, šta je jedna stanica? Samo da ne uđu negdje. Ma neće sigurno. Pratit ću kroz prozor, kao da moram kupovati kartu svaki put. Svi se švercaju, mogu i ja. Konačno odmor. Da li da krenem čitati novu knjigu ili bih prije možda gledala onu novu seriju? Joj, na listi Nova ja. Mi je da više čitam i učim, ali mogla bih možda dati još malo oduška, ma barim još danas. Neće me ništa koštati. Sjedi i uživaj.